Koji su to sve bili prvi dronovi kojima si leteo? Pa prvo sam uzeo DJI Mini 2. Njega sam kupio u prodavnici tehnike, Gigatronu i čisto je, nisam ni znao šta da očekujem. To je bio, kako da kažem, jedan eksperiment, ajde da vidimo, da probamo, jer u želji da iskadriram što bolje, pošto ne mogu svuda ni da priđem, a volim i iznad vode i da imam snimke i dobre refleksije i neba i tako. Posle DJI Mini 2 sam uzeo Air 2S. On je, nažalost, jedan mi je završio na dnu Bosuta. Onda sam kupio drugi, pa sam nastavio. Posle je došao Mavic 3, pa Avatu sam uzeo. Tad sam počeo da vozim s naočarima, ovim digitalnim. Evo ih tu na stolu. To je FPV dron. Avata je dron, kako da kažem, nešto iz oba sveta najbolje. On može da se vozi potpuno i manuelno, a može i da ti pomaže elektronika i ona me je malo tu, ta DJI Avata zainteresovala u FPV svet i onda uvela potpuno manuelnu tehnologiju tih dronova.